sunshot, shot you all the compressor, yo. Ovo je kao neki magazin dole, u podrumu. A, pozdrav ljudi. A, smo ovdje kod mog druga Rake. A, ovo je jedna mašinska radionica za obradu glava motora. Jel tako? Za obradu motora? Tako je, za obradu glava motora. Glava motora. Dakle, za obradu glava motora. Evo ovdje imamo neke spremne glave. Jeste ovo spremne glave za... Ne, to su tek za obradu. A, to su tek za obradu. Nema više, gotovo, sve to što je. Aha. Dakle, subota je... Šta ti to izdaš u petak, ili radite subotom? Subotu, nedjelja, nedjelja. Subota i nedjelja se ne radi. To je prava firma. Tako firmu ja tražim neku da ne radi subotu i nedjelju. Od ponedjeljka do petka, lepo i zdravo. E, stani, sad ćeš da mi objasniš malo kako se ovo radi. Šta je ovo? Ovo je neki... Ovo je 1.3 multijet motor. Dobro. To je poznat motor. Često ga koriste u Fiat. Puntu, kako Fiat. Da, da. Dobro. Ima je Opel, Corsi. Fandi, Fiorino, dobro. Dobro. Dakle, to je neki alat za pritezanje ti glava, tako? To je, da, baza, osnova. Ovo je mašina za ravnanje glava motora, tako? Tako je. Metal Progress. Ko je to pravio? Švabe? Ili naš? Mislim da je rađena po licenci Berkovoj, italijanskoj. Nisam siguran, mislim da je po njihovoj licenci rađena. Uh-huh. Ti je neki mik, šta je ovo? Ne. F. 14, mislim. Phantom. Phantom lepo izgleda. Ok, dobro. I kad staviš ovu glavu, ali tako, u ovaj alat noseći, ti je ovaj, pričustiš. Šta si tu sad stavio? Kako da znaš? Kako da znaš koliko ti je ovaj, po iskustvu? Sad ću vidjeti. Iskustvo, ovaj to je čovjek došao da se uredi samo hidrotest da se poravna glava, ništa više toga neće. Hidrotest. Dakle, hidrotest se radi kad on sumnja na odvođenje nekog fluida, ali tako, iz same glave motora. Gubimo vodu ili meša ulje i vodu, tako. I ti možeš urediš taj hidrotest. Tako. Šta je ovo? Šta je ovo? Kao neki, ima ovdje neki ris, a? Gde? Ovdje, šta je ovo? Nije. Ne, to je deep mase. Tu je gubila, ovdje ide dekle lanca. Dobro. I ovdje na ove čepove je ubacivo vodu u ulje. I onda smo skinuli čepove pred ih toga. I ponovo uradili hidrotest i nije puštao. Šti to, čovječe? I tu da pustim tamo onda. A ova glava, od čega je ovo? Šta, stani, to se okreće, pretpostavljamo ovako rotacijom, velikom brzinom. A, vidiš, kao strug, brate. Ovo u stvari mu je ovaj alat, ali tako? Ovo je ovdje deo. To je množa, može i da za ravnanje. Aluminij, silumina, mesing, šta god staviš. Dobro. Tih nekših legura. A gusi, čelik, skine se ovo ovdje. Skine se ovo, pa imaš ovo, jel tako? Skine kao se poču. Nosač za nož i ima ovdje, stavi se oplata, ima mašina hlađenja i onda brusiš čelik. Samo što je potrebna veća brzina, to se okreće na duplo veću brzinu. Super. I koliko si učio ovaj zanat? Ovdje treba dosta love da se uloži, jel tako? Da bi se ovako nešto... Da bi imalo neku primjenu, da bi se radilo. Tako je. Kao i sve što košta. I koliko je jedno... Najbitnije je da ovaj, se dobro upoznaš sa mjernim uređajima svim. Dobro. I samom teorijom. Kako zove onaj? Komparator, ili tako? Komparator, da. Komparator. Uh-huh. Aha, evo ga ovdje. Ovo je komparator, ali tako?
I on bukvalno u stotu može da... Ovo je komparater, ovo je nosač komparatera koji je napravljen sa magnetnom glavom da možeš se staviti na mašinu, da ne možeš da ga držiš. Da ga fiksiraš se. Aj, jao, vidi ovo čoč, ovo se skida, da. Haos. Tu mu je mesto. Znači, u stotu on može da izmeri. Tako, to se vidiš. Stegne se glava, dobro. Pali se mašina. Stavi se komparatelj, ali tako? Ja ću malo ovako da se odaljim, da vidim šta radiš. To je kao strug, praktično. I ti sad navedeš tu glavu na mašinu, na komparatelj. Dođeš na nulu i sad ideš, evo, gledeš. Gde treba, gore u minusu, 500-ih ili tako. Znači, to je stoti deo milimetra, ali tako? Gore je 500-ih niža glava. 3, možda 3 do 500-ih. Ovde je, vidiš, na sredini 10-u. Dakle, kako ideš sa komparaterom, tako ti on pokazuje koliko je... Ona kad je u alatu, ona je bukvalno... Ona je stegnuta. Ona kad je u alatu stegnuta, ali tako? I bukvalno je ravna sa donje strane. E sad, ti gornju stranu glave radiš... Kompariram, znači sva četiri ćoška treba da budu u nuli. Tamo je u minusu 500-ih, ovde 500-ih i ovde minus 10. Evo vidiš, minus 5, gore minus 10, vamo imamo isto minus više. Ovde čak ide do minus 15, znači toliko je krivo, otprilike 500-600-ih glava. Ovde imam... Ovo je debljine 10-100-ih, ovo je tanak je 500-ih. I sa limovima podigneš glavu sa donje strane. Popustim sve. Dobro. Popustiš je i tu gde si zapamtio da ti je toliko u minusu ili u plusu, toliko staviš. Ako je u plusu, ali tako, onda ove druge strane... Sve tri ostale više. Sve tri ostale, da. I dovedeš je da bude praktično, ali tako. Da ima neku meru, da je na neku meru. Sva četiri ćoška u nuli. U nuli da budu, aha. Ako je glava toliko kriva da ne može da bude u nuli, ako je mnogo pokrivljena? Ono kad se krivi, krivi se pravilno, krivi se ovde, to ćeš sada vidiš. Aha. A ćoškovi kad se, pre nego što se pusti, sve jasno. Se ravna moraju da budu u nuli. U nuli, moraju da budu izbazirani u nuli. Evo vidiš sad je ovde nula. Viš. Tako možeš i da proveriš koliko je kriva. Viš, ovde je nula. Ovde u ovom ćošku. I isto nula, evo pogledaj. Da, vidiš ti to. Znači, na svakom ćošku je sad otprilike negde. Sad vidiš koliko je kriva ona, viš. Ovde je 10-u već u minusu, a gledaj ovde na sredini. Gde je najveća temperatura, viš. Ovde je koliko je kriva. Tu je baš pobjegla, pa skoro 2-10-te, da. Evo viš, i sad ovde dođeš opet. I ovaj ćošak ovde... Ono ga svede na nulu. Tu, plus, minus, da, dobro. Jedna stota, nije strašno ništa. I gore treba da je isto nula, tako? I gore, tako. Evo viš. Znači svaka strana, znači ovde bi pod ovaj ćošak moralo da se podbaci još... Stota. Jedna stota. To nađeš neki lim drugi, ili tako? Ne postoji ništa što je debelo. Celofan cigara je 200, ali to neće uticati... Ni na šta, pošto mi svakako glavu u 2-10 mora skidemo, tako? Da. To je bukvalno 20... Spustiš dosta već mašinu, da nos ne udari glavu. I onda polako. Da nož ne udari u glavu. Tako i ovde. I sad ga ručno, ili tako? Da, dođemo od prilike. A stani, dovedeš ga ovde u nulu, ili tako? Da bi tamo... Ne, dovedeš ga u najmanji položaj. Tamo negde na sredinu, da bi ovde sve oko. Ne, ovde na nulu. Znači da ne udari nigde. Pa znam, ali dole ti je glava pokrivljena na dole, ili tako? Na sredini je na dole otišla. Tako je. Pa ne možeš ti da ispraviš sa tezom. Pa šta možeš da uradiš sada? Sad se ravna glava.
Evo sad ću vidjeti. Pa kako se ravna ako je na sredini pobegla na dole? Lepo. To jeste poenta, da je ti poravnaš. Dobiješ sve četiri baze su ti u nuli. Dođi ja ti ovo. Sad se stavi ovo da ne prska, tako, neko, tako da neko ulje. Špon, aha, dobro. Upališ mašinu na broj 1. Okay. I polako kreneš da je uđe nož u glavu i ovdje sad ovdje, ručno, tako. Dodaješ otprilike dok ne vidiš ris neki, ili tako? Tako je, evo, to se osjeti i vidi. Evo. Sad je ono sve jasno, i vidi se špon baš kako... Dobro. Evo, dodat ćemo odmah 5-6 stotih, upustit ćemo da izađe pa ćemo da vidimo. Ha, vidiš ti? Ovo baš ide, ovaj, da, vidiš kako on je u čovječe. I koliko smiješ puta da je odnosno... Možda vidiš sa druge strane, sad ću brže da pustim pa će ti biti jasnije, pošto se ja pustio sad u kontra smeru. Dobro. Da bi bio vreme, lajde, imamo vremena po koci, pa ćemo da evo vidiš. Evo, sad ću samo da je vratim polako, da. Dobro. Od... pomoćne ove brzine, koji ide levo desno, ti završi obrt, kako će da izdati. Znači ipak moraš da imaš neku interakciju sa mašinom, jel tako? Ti je puštaš ručno i ona posle ide... Kako ti je pozicionira, kako podesiš parametar? Ona polako kao strug nju navodi, jel tako? Ide ovaj... Pa ona radi pomoću, da kažemo, hidrolične pumpe, evo da vidiš da se nalazi. Određeni pritisak, ima rezervoar koji je 30 litara. 30 litara čega? Ulja? Da, uljna pumpa, hidrolično ulje unutra. Dobro. Motor. Manometar ovdje koliki je pritisak i ovdje dole su klizne staze, pa ćeš da vidiš kad bude izašla mašina sve ostane da viš kako izgleda. Manometar, dobro. Kolika je ta glava? Koliko je to fiš? Šta je to? To je ogromno. Može do 320 mm. Do 320, znači možda poravna. Znači površine, a ovako do dužine do 800. Znači 800 puta 320. Pa to može bukvalno svaki motor, ali tako? Ne, ova... Jer ti donose i kamionske motore? Ne. Da. Se vidi s ove strane bolje, ne? 800, ne? Da, evo ga špon, vidiš kako izlazi. Sad ćeš vidjeti tačno tamo gdje je krivo, ono ne, to neće skinuti. Evo viš gdje si prešao malo brže, viš kako riseve napravilo. Nije ovaj, isključeno uopšte da je do toga. Više je, kad se pušta završna obrada, sve ovo je šaberiše, svaka rupica ovo ovdje, svaka nečistoća od vode se skine od ulja. Dobro. I onda se ovaj, pusti završni prolaz, zamijem se stavi se oštar nož na mašinu. Znači ovo nije završna obrada, ovo je samo prvi prolaz. Evo ti noževi. Izaberemo nož koji je najoštriji. Dobro. Stavimo najoštriji nož i pustimo kad išaberišemo. Znači, to znači da se upuste sve, recimo s ovim upuštačima više. Sad ovo ne bi smjeli da radimo dok radi mašina. Dobro. Ali recimo kad upustiš ove rupe, skineš svuda ovu ivicu. Aha. Da ne bi on izvukao ovu prljaštinu od, sve jasno, od kamenca. Da. A sa šaberom ove ne pravimo dobiti. Šaber i ove ne pravimo dobiti. Skine se sve ovo ako se svuda. Na cijeloj glavi. Tako. I to se radi ručno, tako? Tako. I koliko je dovoljno? Samo se skine taj da kažeš, ta ivica, ili tako? Pa da se obori neki ugao, 30-45 stepeni, tako ne bi. Mhm. To izgleda kako je krivo. Znači, Italijank. Je se već nazire, ili tako? Već se nazire kako je ovaj... Berko je jedno bolji svjetski kvar. Berko? Da. Berko, dakle, Italijan. To je ovako, aha. Ovo je presel, da je. To je Berko presel, tako? Da, tono. Do koliko na tona? Tono, a? To ne znam, to je za vođe, za nabijanje vođe, se ne znam što je pretrano ja. Ima sigurno. Gdje ti je pas? Tu nabijaš vođice za ventile? Tako. A ovo, stubna bušilica? Tako. I onda pogledaš ove iz... Iz Lidla i smorište. Ovo je ipak ozbiljna stvar. Ovo je dosta skupo bušilica, sigurno je.
blizu 2000. Da. Ali je jaka sigurno. I ovo je neki mini strug, da? A, komparator imaš na njoj. Ali to je zmija, možda ga pozicioniraš kako hoćeš, više otključaš ga, možeš u kom god hoćeš položaju i zaključaš. I zaključaš ga, tako? I on ostaje u tom položaju kako si ga zaključao. Fantastično. Evo ti vidiš koliko je bilo. Jao, vidiš ti to, čovječe. Dakle, ovo gdje je on praktično skinuo, tu je sveo u stotu, jel' tako? Da, to je sad u nuli, sve ravno. Sve u nuli. Sve u nuli sigurno, jel' tako? Sve zavisi od noža. Trebalo bi još jedan. Nema šta, možda stoji uvijek na istoj poziciji. Tako je. Ne možda... Znači, kad mu podesiš ove tačke da su one na nuli, onda ga pustiš taj jedan prolaz, jel tako? I onda ti on pokaže tačno koliko je kriva glava, da li je... Pa ako... to si vidjelo i komparaterom, da kompariraš, možeš da vidiš, ovo je bila kriva 2/10. Ako je praktično u plusu, a to se ne dešava da ga podigne na gore, jel tako? Redko kad, ima slučaje. A ima. Znači, obično je uvučena... Znači, recimo, ima taj slučaj. I koliko je ovo stanje? Sad ovo se praktično malo osjeti pod rukom. A tu ima 10. 10. I koliko ga puštaš tako, ti grubih prolaza, dok ne svedeš to na ono da se vidi, jel tako? Dok. A stani, koliko mesa imaš, koliko ti u stvari smeš uopšte da to ravnaš od ozgo? Ako je ona nekad ravnana pa je to svedeno... Pa... I od... Ovdje recimo ventili štrče iznad zatvine površine, ali uvek i koliko nju poravnaš, toliko možeš da odusiš sedište i ventili da upustiš to sve dole, da nemaš nikakav problem. Oni mora da bude na nuli, ili tako? Pa ne, moraju na nuli, moraju kako je fabrika propisala. Što je gomilo podatak koje mi vodimo. Za svaki je ovaj motor različit. Negdje su upušteni, negdje su upušteni. Šta je to? Benzinac, ili tako? Aha, to je upušteno. Da. A negdje je na nuli, tako? Negdje je na nuli sam ventil. Negdje i štrče iznad zapine površine, glave kao što je pusti kod ovog ventila. Pa šta ga onda drži? Onda mu ovo, ovaj, kako se zove, diktung određuje, ili tako? Da ne udari u klip? Ne, nadvišenje klipa određuje, da će da udari u glavu ili ne. Na osnovu mere nadvišenja klipa, fabrika propisuje koja debljina diktunga treba za to. Znači, klipovi sad imaju, upušteni su... I tu gdje je klipa je upušteno mjesto za ventil. Isto imaš na klipovima. Dakle, ovo sad kad izađe, je li tako? To je drugi prolaz. To je već drugi prolaz. Znači, to otprilike vidimo kako on čisti onu stotu što si ti rekao da je problematično. I posle drugog prolaza imamo još jedan prolaz koji se zove završni prolaz, je tako? Da. Da, vidiš kako on čisti sav onaj deo koji je bio, da kažem, neravan. Koji je pobegao malo na unutra. I šta se dešava kad je kriva glava motora? Ne može da apsorbuje tu krivinu diktung i kompresioni prostor, to jest kompresija iz cilindra samog ulazi direktno u vodeni prostor i pravi pritisak, razumiješ? Aha. Duva, treva, sve jasno. Gubi grejanje. Ili pomeša ulje i vodu, tako? Kukne. Pa dobro, pomeša ulje i vodu kad pomeša na diktungu između ulja i vode, recimo gdje mu je napojni uljni kanal, to je ovdje, recimo. Pa ako premosti ovdje između napojnog uljnog kanala i vode, onda može da pomeša. Dakle, ako tu baš ono ulubljenje napravi, da dakle, diktung... Ne može da apsorbuje taj prostor, onda on pomeša ulje i vodu. To baš mora da se zagreje, tako da se pregreje ta glava. Ostane bez vode, da. Ili duva treba neki duži period, ljudi ne primete pa voze, tako voze. Mhm. I evo ga sad, dakle. Skoro pa gotovo. Kad izađe, jel tako? Ha, evo, sad je već bolja priča, tako. Sad već može da se primeti, šta može da se primeti u stvari, ne može ništa, evo ovdje malo je ostalo od ovih opiljaka, to ništa. Mali, kad se bude pustilo. Završni je u koliko? U 2-3 stotine prolaza.
A ovo je sad čoveče kao staklo. Znači nema nigde da zapinje, nema, baš je onako ravno. Baš je poravnato. Znači završen je u 2-300, jel tako? Još ga malo spustiš i pustiš završen, ali menjaš nož. Aha, menjaš. Znači završni nož je nešto precizniji, on je nešto oštriji, šta već. Fantastično, baš ima tu dosta alata, vidiš, nije to baš ovako, da kažem, bezazljeno, ali tako ta obrada glave motora zahteva dosta alata i iskustva i... Preciznosti. Pa dobro, iskustvo je jedino pravo znanje, tako da... A reci mi ovo, kada imaš nekad situaciju možda da nešto opereš, ili imate onu ultrazvučnu kadicu, pa ultrazvukom da operete ovaj... Ne, imamo kadu. Termostat u sebi, unutra ima vodu, zagreva vodu do 90 stepeni. Do 90. Tako je, i kad upališ brizgaljke, pošto imaju na sve tri cevi, gore i dole, i u kom smeru ih usmeriš, kad zavrtiš, mlaz okreće svo vreme glavu i pere na 90 stepeni, sad ću ti pokažem, da ćeš moći da snimiš, sad ćemo da imamo. Fantastično, vidiš. Ti u stvari opereš glavu pre nego što, ona kad dođe, ona je sva zamašćena, tako ti odve u ovoj kadici odmastiš, ili tako? Tako je to, i vidiš da je. Sad ću vidjeti da otvorim kako ti je bilo unutra, bolj spodim. Neće ti sprskati. Si vidio? Vidio sam, da. A bukvalno su mlaznice... Da, treba se zameni voda. U ponedeljak i da se očiste mlaznice. Unutra se sipa prašak za odmašćivanje. Dobro. Ali posebno, baš imaš za aluminijum da kupiš, posebno za gus. Dakle, to je neki... I onda kad izbacimo to na 90 stepeni tu... To je neki, jel tako, proces... To je kao neka procesna traka, jel tako? Prvo dolazi do ovog dela gde klijent donese glavu, tako, ona se odmasti. Ona se odmasti u toj kadici. I onda ide tamo dalje na... Tako je, dođe da snimiš proceduru. Na obradu. Ovo je da ćeš moći da počitaš. Viš, piše lepo i kako se... Kaže ovako, procedura, dobar dan. Aha. Hoćeš li da popiješ nešto? Znači, nudi ti piće, ili tako? Da. Hoćete li? Dobro, ja sad mogu čitam naglas, ali ja bih više ovo ovako snimio, pa neko sad to može, ili tako, da zaustavi i da pročita. Vidiš, to je dobro, čoveče. Ništa, daj onda nešto da se popije. Ne. Šta želi? A samo, znači, samo da vidim, konstatujem, jel se radi tu o cenovniku nekom? Koliko košta ovaj dobar dan? Dakle, kad neko kaže... Evo, jedan osmeh, vidiš. Vidiš, a prvo je osmeh, ili tako, znači... Da. Znači, ovdje kod tebe dolaze svi zadovoljni ljudi, jel tako, kojima je reklama glava motora, znači on može dođi kod rake. Dođi s njesom, ok, i to. I kaže, dobar dan. Ponudiš ga prvo da se opusti, da popije nešto, pa onda... Znači, naplata je na kraju to. Stani, jel ima ovdje neki tužić? Pa nije bitno, na početku je Smajlić. Može, ovaj, kako se zove, i da se ne naplati dovoljno, samo dođe i kaže, e, vidi. Sjebo mi se motor, ja nemam para više ovo da popravim, mi im uradimo za džabe. Stvarno ima slučaje i uradimo ljudima za džabe. Jel' tako? Da. To je fantastično, bret. Skoro bio baš. Pa vidi, ja sam ti ovaj sljedeći klijent, da znaš. Pa dobro, ti si svoje zaslužio, tako da ti imaš to za džabe. Dobro. Hvala. Boxer motor, tako zove. Šta je to? Boxer motor. To je... Tako je, njemu, znači glave stoje ovako, na motoru. Vidiš ti to, to je jedan motor. Tako je, to je jedan motor, boxer motor, takozvani, gde klipovi idu horizontalno, levo, desno, ne gore, dole, koji inače redaju motor. I Subaru je poznat po tome što pravi sve motore, boxer motore, nema redne motore. Subaru ima sve boxer motore. Vidiš, to je zanimljivo. To je benzinski motor 1.5, Subaru ili Preca, recimo. 1.5, a? I kako se pokazali? Ti benzinski motori dobro. A dizel motori se nisu baš nešto pokazali. Puca im dole radilica, to jest otkine dole, da kažemo, rukavce na
na bloku motora. Mhm. I stani, ovaj, dobro, učio sam u školi, ovaj, što se tiče... Vidiš često na oglasima da možeš da kupiš Subaru Forester, recimo, onaj džip. Dobro. 2009. 10. godište za 2000 evra i kod svakog je pukla radilica, pukao blok motora. Aha, ti ga kupiš u stvari u takvom stanju zato što je on pokvaren, šta? Ali ima čovek koji radi to, mislim, može i kod nas to da se radi. Dobro, šta uradi? Ti kupiš, šta, ceo auto za 2000 evra, takav jedan džip ili tako? I šta on uradi? Koliko te još to košta? Ma mislim da možete koštati još od 1500 do 2000 evra da se... Dobro, i za 4000 imaš džip, ali tako? A što to ne urade drugi ljudi, kod tebe dođe i urade? Pa mi to generalno ne radimo, mi smo servis. Aha, isključivo, znači ima... Isključivo je samo za glave motora, ali može da se odredi. Dakle, za 4000 dobiju džipa ljudi, ili tako? Dođu kod tebe, ti im uradiš tu glavu. A stani, ovaj bokser motor, on je specifičan... Kad se radi, umetno se, pošto je kod njega čelično, vidiš, ovaj ceo blok je aluminijumski. To je ovaj, vezano za leževe ili što, tako? Tako je, i onda se leževi prave, dodatno novi. Ovaj čovjek je to tako konstruisao da ih dole šrafi u blok motora. Napravio je polutke faktički sve jasno, i tako je reparirao. Njemu pukne u stvari i blok. A njemu je ovo izliveno u aluminijumu, da. Sa samom radilicom. Ovo je repariran blok, da. A ovaj što nije repariran, tu je aluminijum i odvali, razumeš, bukvalno taj deo gde naleže radilica. A reci mi, da li je onda poenta priče kad već imaš takav jedan motor da pre nego što se to desi, a izvesno je da će da se desi, da neko preventivno to uradi, a? Pa jeste, ali... Možda će manje da košta nego ovako. Dobro, e reci mi sad ovako, znači ovaj bokser motor, on ide, znači ne idu dva klipa, gore, dva dole. Stoji u ovom položaju, bukvalno kako se nego, pokazuje. Da, jasno. Ovako radi, lepo, jasno. Da, on bukvalno, da, sa strane radi, umjesto na gore. Znači, on radi horizontalno, a ne vertikalno. Tako je, dva klipa mu idu u jednu stranu, dva u drugu. Dva u drugu. Nije redni motor, pa da. Jasno. I ovo te sve čeka za obradu, ali tako, ovo dole što imaš. Ovo ti je neki prijem, da kažeš. Ovo je ovdje sto. Ono tamo desna je pukla glava. Ovo se čeka odobrenje, ovo je skuter neki. Skuter? Da, koliki motor čovječ? Na vodi skuter. A, skuter na vodi? Honda. Ovo je Mercedes, 1.8, metanska glava, spremna za hidrotest. Da. I to je ta neka, znači, procesna linija. Prvo se odmasti, pa se ovaj, tu na tom stolu tako čekaju odobrenja. Odobrenja od klijenta, tako, šta će se radi, kako će se radi. Ti mu predložiš verovatno nešto ili je... Da kažem ukoliko da se ne može, šta sve ne valja. Da kažeš neka je azbuka, ali tako se uradi hidrotest. Kad se uradi hidrotest, onda ide na ravnanje i šta već. To je samo ako ima auto problem sa vodom. Aha. Ti, u stvari, kad vidiš glavu, ti već znaš ono šta se dešava. Čim je odmastiš, vidiš da li je pukla, da li šta treba se radi. I to već... Negdje radimo isključivo šta mušterija ili klijent želi. Ove žele samo hidrotesti da se poravna. Ništa više. Da li ti možeš nešto da sugerišeš? Nisu obrađivana sedišta. Dobro. Nisu bušeni ventili, nisu menjene vođice, nisu menjene gumice, ništa nije radi. Aha, znači najjeftinije rješenje. Majstore, uradi mi ovo, ono u stvari se ispostavi da treba još nešto. Pa jel ti sugerišeš ono, jel ti to profesionalna deformacija ili ne? Sugerišem, ali dok se zove... Znači kad vidiš da nešto ne valja, šta te, morali bi da odarete i ovo jer to ne valja, sačekat će vas. Želi samo naglasimo da nema nikakve garancije na to što on želi da uradi. Da, pa jest. To je mogućnost kad se iskrivi ovoliko glava. Da se i ova sedišta deformišu unutra i da ne zaptivaju ventili i onda prilikom rada motora možda bude slabija kompresija na ta dva cilindra ili da ne dihtuju uopšte pa da nema kompresiju, ali to već posle njegove odluke ne ulazi u nikakav moj problem, neki da kažem. Znači ljudi nedovoljno uđu u materiju i onda kažu tebi kao nekome ko je osposobljen za ovo, odradi mi samo to. A u stvari zbog nekog njihovog finansijskog dela oni neće da urade sve to što bi trebalo, ali tako? Ili se jednostavno neko pravi pametan, kaže ne treba to. Tako je, zato što mi nemamo generalno
sa krajnjim korisnicima neki pretrani kontakt. Aha, vama pretežno servisi ovaj, donose ove. Ha, dobro. Možda oni to odluče na iskustvo, možda to nekad bude dobro, a možda i ne. Dakle, ima i i majstora, jel tako, mehaničara koji rade tako, koji hoće da prođe, on klijentu bukvalno kaže, jel tako, odrađeno je kompletno. Što, mislim, što je auto koji smo reparirali, vidiš, Ford. Dobro. Vidiš, takav je bio kad je stigao. A, vidiš ti to čovječe, baš je bio krš. Da, evo dođe da vidiš ovo. Dođe sad vamo, prvo nemoj dole, nego vamo snimaš. Ovo je u sklopu reparacije, svaki šraf smo mašili na niklovanje, na cinkovanje, farbali i amortizere, znači bukvalno svaki deo mu je bio niklovan koji je mogao da se, evo ti pogledaj motor kad je bio sastavljen. I evo ti posle cijel auto kad je sklopljen. Šorč. Wow, vidi ovo kako izgleda. Fantastično. Koliko je to koštalo, bato? Šta je ovo, u stvari? Koji je to auto? To je Ford... Viš ti kako on izgledao? On je bio crveni, sav izlupan, a? Pa ovo je lepa referenca, mogu ti reći. Baš ovo lepo izgleda. I to je koštalo nešto, ili tako, prava sitnica. U stvari, šta je to, mašinska obrada, svašta nešto... Taj proces traja 2 godine. 2 godine traja proces. Mm-hmm. I posle kažu, da ti automobili imaju veliku cenu, koji su, ili tako, oldtimeri. A u stvari, sačuvati ga je muka, jer on stajanjem propada. Jedino ako imaš neku garažu, baš ono da je nešto... Ludilo, toplo, lepo, da nema vlage. Onda se vozi on, pa da, on stajanje propada. Super, super. Da. A stani, šta je ovo? Ovo je kao neka hauba koja šta izvodi gore? Pa zimi ubacimo tu mašinu za pranje unutra. A, unutra je mašina za pranje, tako? Zimi. I onda ovo odvodi ova hauba gore. Da zamrzne i tamo motor i onda bude... Šta ti ovo razvedeno pro dionici? Ovo su... Cevi za vas. Pneumatika, dobro. Super. Nisam ti pokazao da dosta je kontamerni kurec. Šta je to? Nosač mikrometra, da mi kažem. Nosač mikrometra? Tako je, kad meriš neki klik ili nešto, možeš da uzmeš da ga izvadiš i da ga staviš ovdje, recimo, stegneš. Aha, okay. I onda da meriš. Tu vidiš klip u kojoj, jel tako, u kojoj je ovaj... Tako je klip ili bilo koju meru da ti treba, meriš 100 mm. I on vidiš dalje na standardu, na specijali, jel tako, nekoj? Na osnovu podataka. Na osnovu podataka na kojima raspoložiš. Da, stani, jel imate vi neku svoju bazu podataka što imate? Ti je subitor za merenje ovalnosti cilindra, za merenje, da kažemo, ajde, rup. Teško. Subitor. Tako je. Merenje ovalnosti. Aha, tako, onako nije ovalan, on isto ima kao komparator. Imaš ovdje od 50 do 100 mm. Uzmiš, ubaciš. Evo, recimo 65. Skinuš ovo. Ubaciš. I ti kad ubaciš ovu rupu. Tako je. Ideš dole kroz cilindar. Tako je, ideš i levo i desno i više, ovo ti pokazuje. Mm-hmm. Aha, jasno. Meru, tačno. Jasno. Postoji pločice neke sa kojima možeš da... Da nadogradiš to. Tačnu meru i da zakočiš. Meru da zaključaš pa da proveriš da je to. Aha. Dobro. Ima tu još dodati. Imaš vamo dubinomer. Imaš jedan komparator za neke ravne površine, evo vidiš. Komparator za ravne površine? Aha. Možeš da meriš nadvišenje klipa i... Uh-huh. Šta, imaš i dubinomer neki, jel tako? Pa da, to je za merenje visine ventila ili neki mer.
Aha, to me podsjeća kao na šubler, kao na pomično merilo. Ali je... Digitalno je, i evo ti ga mali subitor za merenje manjih tih rupa, recimo vođice, ventila. Znači ono je veliki subitor, ovo je manji subitor. Ono je sa cilindre, a ovo gurneš i možeš da izmiriš, ne znam, sad rasturenu glavu i ti pokažem koliko je pojedena vođica kroz koju prolazi ventil. Jao, čoveče, to je dobro. Možda je neku staru imam pa da ti... Pa stani ovaj, dakle, na osnovu toga bi taj neko ko ti donese i kaže majster uradi mi to, on bi trebao već da ima taj subitor i da zna, jel tako, da li je vođica za rad ili nije vođica za rad. Evo, ova je recimo pojedena 500-6. Aha, dakle ti si to sad ubacio tu čauru, jel tako? I vidiš kako se ona kreće po njemu. 700-ih, ja vidiš. 700-ih je pojedena. Da vidim tu vođicu. Izvadi, aha. To je stara vođica. To je stara vođica. Izbijena mi, to izbijemo. To je vođica ventila. To je kao neka čaura, jel tako, koja je... Kroz koju prolazi ventil. Bukvalno ovaj ventil prolazi kroz nju. To je od 1.9 pumpa dizne motora. Tako izgleda ventil i on ide kroz nju. Dobio ovde lufta, vidiš. Aha, pa da. I to se i vidi. Nepravilno naleže na sedište ventila, malo ga. Naštap, levo desno. Ovo je mali mikrometar. Sa njim meriš koliko je pojedan ventil. Aha. Neka nominalna mera mu je uvek ovde dole pri dnu, zato što taj ventil ovde ne prolazi kroz vođicu i ne jede se. On je 300 u minusu, znači 6,97 na prilike. I onda ga izmeriš na sredini pa i na tako, kraju. Tako, evo ovde je 100 tu po jedan možda. Mm-hmm. Ali, da kažemo da se toleriše sve do 2-3 stote. Pokabanosti. Mm-hmm. Sve preko toga ne valja. Jasno. Dobro, hvala na ovom malom prezentu, evo. Bođe, ajde, još jedan stvar. Ljudima će tu sigurno značiti da vide to, je li tako? Ovo ti je ventil koji nije obrađen. Postoji mašina za brušenje ventila, vidiš. Ima i patroni razni. To je obrada ventila. Samo da imam 5-6. Treba nam sedmice mi je vrlo strugu ostala kad sam radio nešto. Okej. Na ovoj mašini možeš da proveriš da li je ventil kriv ili nije, aha, da baca, ne baca, a možeš i da ga obrusiš. To je bilo ovako. Aha, vidiš ti to, da. Tačno mu napravi vođicu. Ima i hlađenje. Jel to od 45 stepeni, šta je to? Ovo je kako stila. I onako baca ti tačno vidiš tu, je li tako, na vrhu ventila? Imam ga idealno obrusio, sad vidiš kako izgleda kad je obrušio. Da, čovječ. I baš je ta vođica koja zaptiva, znači i kad bukvalno uzmeš i obradiš glavu, jel tako, kad mu obrusiš ovu uvodnicu, ona tu zaptiva idealno. Dakle, to su neobrušene ventile, jel tako? On ima tako... Ima sitna ta neka oštećenja i na gorilini. Aha. Vidiš? Da. I tu izlazi gas. Jel' tako, nema... Ne, on treba da zaptije. Kompresiju cilindra iz cilindra. Da bi izvršio to sagorevanje. A on u stvari propusti, ne može to malo da uradi propustu. Pa bude slabije malo kompresija. Pa ovog baš ima dosta. To je baš ozbiljna... Ne, baš je opšteno.
opširno je, da, ozbiljna je materija u pitanju. Ovo imaš ima za brušenje sedišta. Prvo se brusi ventil, pa se brusi sedište. Sedište ventila se brusi. Kako se brusi sedište? Ovo je mali peg, pa lepo imaju piloti. Pilot se ubaci u vođicu, imaš kamenje razno. Dobro. Ovo su ti piloti ovde, vidiš. Dobro, vidim to. Aha, obrusiš ventil iznutra. Ne, obrusim ventil, brusim... Vođicu ventila iznutra. Ne, brusim sedište ventila, znači... Gde zaptiva ventil, to ti je ovo. A, sve jasno, da, sedište u glavi, da, to je ono. To je to, da, to je sedište ventila. I onda i ono bude lepo obrađeno i sjajno, isto kao i ovo. A vođice uzmeš koje ti trebaju, ili tako? One se ne bruse, one bukvalno... Ne, uzmu se nove, nabiju se, one su uvek u nekoj nadmeri, pa se onda razvrću da imaju zazori od 3 do 5 stotih između vođice ventila, da ne bi ventil zagalio. A kako ih razvrćeš, imaš neki alat koji... Imaju rezultačne. Aha. To su razvrtače, tako je? 601, 602. 6, 7 mm, ali tako, zavisi koji ventil. 6, 7, 8, 5, 5,5, 6,6, razni razvrtači. Možda viš kako izgleda. Viš ti kako on, kao blago, aha. I on razvrne rupu, ručno se razvrće i razvrne rupu u stotu, isto. Ovo su petice, recimo. Viš kako je? 5,5, 5,4. 5,54, ovo je 5... 5.00, 5.01, 4.98. Ako je ventil, recimo, 6.97, dobro, vođicu razvrćeš na 7.01, da on između ventila i vođice ima par stotih. Da ne bi ventil zaglavio, da ne bi zaglavio, pa to je on se na određenoj temperaturi raširi. Aha. Se malo i rupa, ali metali, sve zavisi od koeficijenta širenja metala i koji materijal je tada se potrebio. Hvala, Rako, na ovom malom prezentu. Krug, to ukratko sam ono da... Hvala, evo da imaju ljudi viziju o tome. Ima tu i štelovanje ventila i... Kako je to, jer svi, ne, svi voze automobile, ali tako s vremena na vreme se sigurno desi nekome da mu motor crkne. Evo imamo. Da se pokvori. Šta je to? Ovo je grb neki, ali tako? Da, dinarska divizija. Super, evo, želim svu sreću u daljem radu i da to bude kako treba. Jel se uči stalno nešto ili si ti već savladao? Novi motori, uglavnom novi izlaze. Aha, novi izlaze motori. Znači uvijek imaš neke tehnike, uvijek upisuješ te karakteristike, ili tako? Jel imate neku interakciju sa ljudima koji se bavi sa ovlašnjim servisima? Gde su nam potrebni neki podaci i njima za rešavanje problema, a nama da bi im pomogli da se reši. Super. Evo, pozdrav ljudi, čuli ste sve. Raka radi ozbiljan posao, tako da kome bude trebalo, nek se javi. Pozdrav.